Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senke. Večeras ćemo pričati o jednom događaju koji je za mene počeo sasvim slučajno jednog vrelog avgustovskog dana 2017. godine. Naime, ja sam se sreo tada u Maloj Slaviji sa jednim mojim starim poznanikom i prijateljem, koji je mnogo godina pre toga bio moja operativna veza, a inače on je pripadnik vojne bezbednosti. I kao pripadnik vojne bezbednosti obišao je pola sveta, između ostalog u jednom periodu kasnih 60. godina živeo je i radio i u Parizu kao agent vojne obaveštajne službe i bavio se navodno fotografisanjem. Njegovo konspirativno ime je Striko. Malte ne da ne postoji čovek koji se bavi poslovima bezbednosti, a mogu slobodno reći i s one strane zakona, znači oni koji se bave nekim visokim kriminalom, da ne poznaju ovog čoveka. Možda do duše pod nekim drugim konspirativnim imenima, ali ovaj čovek je malte ne mirodžija u svakoj čorbi. Bez obzira da li se kuvala u kuhinji nekih bezbednosnih službi ili možda u nekim kriminogenim krugovima i klanovima, kako je sada popularno da se kaže. Ovaj je čovek koji je informisan o svemu. I tog avgustovskog dana 2017. godine počela je onako neobavezna priča i druženje u Maloj Slaviji. Ispijali smo pićence, neke limunade, bila je vrućina i nije radila klima u Maloj Slaviji, bio je neki kvar, konobari su se stalno izvinjavali Striki, svi ga poznaju, poštuju. Tu su bili i neki drugi likovi, žestoki momci koji su došli nekim poslom iz Crne Gore i on je isto trebao da se nađe sa njima. Kada je završio i neke priče koje su imali, on je rekao: braco, imam predlog da odemo do jednog mog druga. To je Zoki, inače moj dugogodišnji prijatelj, on je poreklom iz Herceg Novog, zapravo tamo ima kuću i malte ne svakog leta se viđamo neobavezno kada odmaramo u Novom. I mogu ti reći, vrlo pozitivan čovek, drži jedan ekstra dobar kafe, okupljaju se zanimljivi likovi, idemo tamo kod njega, vrlo je prijatno, klima je, doduše nema terase, ali to je napravljeno onako klub zatvorenog tipa i vidjet ćeš, dopašće ti se. Ja sam rekao nema problema, to je i onako nekih samo par stotina metara od Male Slavije i mi smo krenuli pešice. Malo smo se zezali, pričali i došli smo do tog kafea. To je jedna stara predratna zgrada, odiše gospodstveno, vrlo je aristokratskog izgleda. Ušli smo unutra i našli smo se u kafeu koji je upravo izgledao onako kako ga je Striko i opisao. Prava neka italijanska priča iz Milana. Čak je i kafa bila kao da je pijete u Milanu. Ekstra kafe aparat, seli smo tamo, počela je da se pijucka kafica, došli su tu opet neki zanimljivi likovi, počele su neke priče da se pričaju i onda se pojavio i Zoki. Striko ga je predstavio meni, rekao je: ovo je moj kolega, mi se znamo dugo godina, radili smo mnoge stvari i u inostranstvu i ovde, evo sada došli smo na pićence i voleo bih da i ti budeš ovde sa nama u društvu i da malo popričamo. I te 2017. godine Zoki je seo i počeo je svoju tužnu priču koju ja zapravo do tada nisam ni znao. Rekao je da je on ovaj kafić otvorio, da je imao u planu da taj isti kafić jednog dana vodi njegov pokojni sin, ali je on, nažalost, nastradao mnogo godina pre toga, kao jako mlad, da je imao nekih problema i da, eto, prošle su silne godine, a da on taj slučaj nikako nije zaboravio. Više puta je kafić iznajmljivao nekim prijateljima da to vode, zato što ga kafić podsjeća stalno na njegovog sina, ali da on jednostavno ne želi isti da proda, jer planira da ostavi svojim unucima od ćerke. I onda je počela priča. Zapravo, taj čovek se zove Zoran Stevanić i počeo mi je jednu svoju ispovest o njegovom pokojnom sinu Novaku. Novak Stevanić je bio dobro dete, rođen je 1975. godine u Beogradu. Završio je osnovnu školu Vladislav Ribnikar,
a kasnije je upisao i 3. Beogradsku gimnaziju. Bio je odličan đak i živeo je u Požarevačkoj ulici na Vračaru. To je znači sve tu nekako u blizini, u nekom krugu od 300 metara se nalazi sve to o čemu sada pričam. I sada ta Požarevačka ulica zašto je bila poznata? Ona je isto jedna od reprezentativnih ulica u Beogradu, jer u onom periodu 70. i 80. godina tu su uglavnom živeli političari i visoki vojni oficiri. Konkretno ta zgrada gdje su oni živeli u Požarevačkoj 13 je malte ne bila predviđena da u njoj žive pukovnici, znači visoki oficiri i generali. Zašto to kažem? Vrlo je bitno da se to spomene zbog ove priče o kojoj večeras pričamo. Otac Zoran, on se dvoumio da li da njegov sin postane vojni pilot ili da postane ugledni pravnik. I njegova supruga, odnosno Novakova majka, ona je najviše uticala na to da posle završene srednje škole Novak upiše pravni fakultet. I on ne samo da je bio lep kao jedan maneken, kao filmski glumac, on je bio jedan prepametan mladić. Sve ispite je davao u roku. Čak je znao da neke ispite ako položi sa 8 ili 9 poništi kako bi ponovo odgovarao da bi dobio 10. I on je u roku svaku godinu davao i došao je do 3. godine pravnog fakulteta. Te 1997. godine Novak Stevanić je 3. godina pravnog fakulteta. I u tom periodu oko 20. avgusta Zoran, njegova supruga i ćerka odlaze za Herceg Novi kako bi proveli leto. Novak ostaje u Beogradu kako bi pripremio neke ispite koje je trebao da uhvati uslov za 4. godinu i trebao je da popravi svoj automobil. Odvezao ga je u jedan servis na popravku, a zamolio je oca da njegov Audi A80 ostavi njemu kako bi mogao da se vozi po gradu i da obavlja poslove koji su mu potrebni oko fakulteta. Imao je devojku koja je živela u Nemanjinoj ulici, oni su se zabavljali, bili su jako lep par i Novak je bio dete bez mane. On nije imao nikakvih problema i nikog nije mrzeo. On je imao samo jedan jedini problem. Imao je imućne roditelje. I sada, pošto je on odrastao u jednoj porodici, vaspitavan je znači da bude normalno dete, da bude jednog dana intelektualac i koristan građanin ove zemlje, on nije razmišljao mozgom nekog kriminalca ili bandita u smislu da je on možda praćen od nekog. I on nije primjećivao neke devojke, neke ljude koji su se slučajno pojavljivali u njegovoj blizini, a zapravo to nije bila slučajnost. On je bio već odtipovan i to ni manje ni više nego od jednog čoveka, navodno, to je po Zoranovom kazivanju, koji je imao konspirativni nadimak Gadget. Međutim, Gadget nije bio nikakav inspektor, on je zapravo bio doušnik policijski koji je policajcima testirao ko prodaje kradeno zlato određenim zlatarima, zato što je imao dobre veze sa zlatarima. Međutim, on ne samo da je dobijao informacije ko prodaje kradeno zlato, on je dobijao i informacije ko kupuje zlato u smislu investicije, odnosno veću količinu dobrih dukata, obično austrijske proizvodnje, takozvane Franz Josef dukate ili zlatnike, ili čuvene francuske Napoleone. Tada upravo tih 90-ih, odnosno krajem 90-ih godina, počele su u Beogradu da se pojavljuju i te neke austrijske investicione pločice koje su se zvale Bečka filharmonija. I to su bile obično pločice od 30, 50 i od 100 grama, a kasnije su se pojavili i zlatnici koji su se zvali Bečka filharmonija. I bili su 35 grama, ja mislim. Ako se ne varam, još uvek i postoje i dan danas. I za razliku od drugih zlatnika, to su jedini zlatnici koji se prave od 24-karatnog zlata.
I sada je Gedžet najverovatnije po pretpostavci samog Zorana nekim zlim momcima istipovao Zorana da on naručuje od nekih zlatara i da kupuje neku izvesnu količinu zlatnika i tih pločica. Zato što je tada bila inflacija, još uvek ljudi nisu verovali u dinar koji je postao stabilan posle pojave Avramovića i štedelo se ili u markama ili u zlatu. I Gedžet je dobro znao da je gospodin Zoran kupio izvesnu količinu zlata i kako to obično biva, on je tim nekim svojim pajtosima, najverovatnije da bi ispao što veći u njihovim očima, govorio sve puta 3, a možda i puta 10. I pravi oni krimosi, oni odmah kada im se da neka tipa, 50% toga bace u vodu, ali kažu, dobro, u redu je. Ako kažeš da ima toliko love i da ne bude toliko, možda je čovek potrošio, možda je pozajmio, možda je kupio neku nekretninu. Da li si ti siguran da ima bar trećina ili možda polovina toga? I onda ako ovaj kaže ima, onda je to ta priča. I pošto su određeni momci dobili informaciju da se u Zoranovom stanu u nekom tajnom sefu najverovatnije nalazi velika količina investicionog zlata i negde oko 1.000.000 maraka u kešu. Za to vreme, mislim i za ovo vreme, to je ogroman novac, a za to vreme to je bila kombinacija od koje se padalo u nesvest. A tipa je data ni manje ni više nego jednom od najjačih kriminalaca u Beogradu, Dušanu Spasojeviću Dući. Mnogi sada kažu da Dušan Spasojević Duća te 1997. godine je bio kriminalac koji je bio na početku karijere i koji nije važio za opasnog lika u gradu, međutim to nije tačno. Dušan Spasojević je u to vreme imao mnogo toga iza sebe, da sada ne nabrajam šta sve, ali mnogi su ga se plašili u gradu. I to ne samo iz kriminogenog miljeja, plašili su se ljudi njega i iz policije, boga mi. Jer da ga se nisu plašili, ne bi u tom periodu radili za njega. I verujte mi na reč, ja ne poznajem ni jednog sitnog kriminalca, kako to sada neki novinari kažu za Dušana Spasojevića Duću, da je 1997. godine bio sitan kriminalac, a da je za njega radilo 10-ak pripadnika službi državne bezbednosti i policije. To je za Ameriku Don u pitanju, a da ne govorim za Beograd i za Srbiju. Dušan Spasojević Duća, zvaću ga tako jer to je zapravo njegov pravi nadimak. I Duća je oko sebe već imao ozbiljnu kriminalnu grupu, koja je do duše sarađivala tada sa nekim kontraverznim biznismenima, tipa Ljubiša Buha Čume, Zoran Šijan i tako te neke poznate face u gradu. Međutim, mnogi od njih su završili na grobljima. Dušan Spasojević je vrtoglavo napredovao u toj svojoj hijerarhiji i peo se na vrh te kriminalne piramide. Svi koji su malte ne smetali mu, nego su bili na neki način u tom trenutku jači i moćniji od njega, doživeli su neku nesreću. Ja ne mogu sada da kažem da je Duća učestvovao u tim njihovim maleroznim događajima, da recimo dok vozi čovek automobil Terazijama, da naiđe sivo metalik Audi i da mu sasuje 30 metaka u grudi, ili recimo da ubiju nekog isto u Zemunu dok se vozi automobilom, ali bilo kako bilo, svi koji su mu smetali u nekoj priči doživeli su neki maler. Pa i oni iz politike. Duća je napredovao u toj priči, koristio je neke stare metode i odlučio je da napravi jednu varijantu vale u stanu Zorana Stevanića, koji se nalazi u Požarevačkoj ulici broj 13 na Vračaru. I ta zgrada je u to vreme imala obezbeđenje vojne policije. To je jako bitno u celoj ovoj priči, gospodo. Zašto se desilo da sigurnosne kamere u tom periodu nekako nisu radile baš kada je Zoran otišao sa porodicom na more u Herceg Novi?
to je sada opet diskutabilna priča. Da li je tehnika baš tada zastarela i otkazala, ili je tu neki ljudski faktor uradio nešto, ili je možda sitni kriminalac Duća upotrebio neka visoka vojna lica, ili možda operativce vojne ili državne bezbednosti da te kamere pokvare, ja to ne znam, ali pošto novinari kažu da je Duća bio sitan kriminalac, on najverovatnije nije mogao to da organizuje. Jer sitni kriminalci, zna se šta rade sitni kriminalci. Ali, eto, najverovatnije je da je Duća imao veliku sreću u tom kriminalnom radu. Otkazale su i sigurnosne kamere. A u tom periodu njegov kum, Mile Luković kum, bio je suspendovan sa posla. Inače, on je pre toga radio kao čuvar u jednom zatvoru, neću sada ni reći u kom zatvoru, i napravio je neko prekoračenje ovlašćenja i bio je suspendovan. I naravno, gde će? On dolazi kod svog kuma. I sada oni rade šta rade. Po pričama novinara, oni su se specijalizirali da kradu automobile. Da li je to bilo njihovo glavno zanimanje i izvor prihoda, ja to sada ne znam. Ali znam da šta god da su uradili, i ako neko od njihovih momaka dospe u centralni zatvor, posle 2 dana je izlazio. I na sve, znači, liči, ali na sitni kriminalni milje nikako. To me malte ne podsjeća na onaj film Kum i na funkcionisanje Don Corleonea. Znači, ako se desi nešto njegovim momcima, on zove svog prijatelja, da li iz policije, da li iz politike, i momak je na slobodi. Čak su mnogi kriminalci u gradu pričali da je bolje imati za prijatelja jednog Duću nego bilo kog političara ili možda kompletnu advokatsku komoru Republike Srbije. Zašto? Pa zato što ovaj čovjek može da uradi mnogo toga više nego svi advokati i političari zajedno. Sada, da vidimo šta se konkretno radi u ovom slučaju u vezi Zorana i njegovog sina Novaka. Kada su mama i tata otišli sa sestricom, odnosno sa ćerkicom na more u Herceg Novi, Novak ostaje u gradu, sprema ispite, zove svog druga iz Sarajevske ulice, kaže da će doći kod njega da se nađu u kafe Top, to je čuveni kafe koji se nalazi u Sarajevskoj ulici, da bi mu ovaj tamo doneo skripte, da bi spremao ispite. I tu su se dogovorili da popiju piće i on je 22. avgusta 1997. godine seo u očev Audi A80 i sišao do Nemanjine ulice. I tu sada gde je Apelacioni sud Beograda, nekada je bila vrhovna komanda grada Beograda, tu je bio veliki parking i on je tu parkirao svoj automobil. Jer od tog parkinga do kafea gde je trebao da se nađe sa svojim prijateljem ima samo 100 metara. I da ne bi pravio krug od kilometar i više, krenuo je pešice. I upravo kada se našao na Hajduk Veljkovom vencu broj 2, njega su startovala 3 operativca navodno državne bezbednosti. Pokazali su službene legitimacije resora državne bezbednosti, MUP-a Republike Srbije, rekli su da oni njega prate, da je on njima sumnjiv, da podigne ruke i da nasloni iste na njihov automobil marke Golf 2, bele boje. I Novak je to i uradio. Oni su mu nogama raširili njegove noge, jer Novak je visok 196. I sada, pošto su oni skapirali da se radi o momku koji se bavi sportom, da je fizički onako vrlo markantan i jak, bojali su se da možda ne pruži otpor. I rekli su: momče, budi miran, imamo neku dojavu da posjeduješ nedozvoljene supstance kod sebe, obavit ćemo samo pretres i neće biti nikakvih problema ako je sve u redu. I on je rekao: u redu, gospodo. Oni su nešto počeli da tresu, prišao je najkrupniji od njih, to je zapravo bio po priči Vuković, takođe pripadnik policije, i u to vreme zaista sva trojica su bili aktivni pripadnici policije
Pretresli su mladića i kod njega su pronašli zaista neki paketić. Naravno, to je bilo u ruci nekog od ovih. Rekli su moramo da te privedemo u stanicu, da vidimo o kakvom je paketiću reč. Stavili su mu odmah ruke na leđa i stavili su 2 para lisica. Naravno, tu su prolazili neki ljudi, to je bilo u 21 čas i gledali su o čemu se radi, ali s obzirom da su skapirali da je u pitanju policija, jer imaju kod sebe službene značke, neki im stoje i oko vrata i nisu toliko obraćali pažnju, naredili su mladiću da uđe na zadnje sedište Golfa dvojke i da sedne, što je on i uradio. Odmah je do njega ušao Vuković, uperio mu je pištolj u stomak i rekao je: momče, ako napraviš samo jedan pogrešan pokret, ubiću te. Naravno, Novak je rekao po svojoj kasnijoj priči, kako je pričao ocu Zoranu: budite bez brige, nisam ništa uradio i nemam potrebe da pružam bilo kakav otpor. U pitanju je sigurno neki nesporazum. Ušla su i ova druga 2 policajca. Jedan je seo na mesto suvozača, drugi je seo pored Novaka, a za volanom je bio još jedan pripadnik, ali ne policije, koji se i nije legitimisao. Taj čovek je bio Nikola Bajić. On nije policajac, on je pripadao ekipi Dušana Spasojevića. Velikom brzinom su otišli do ulice Vojvode Milenka, zatim su skrenuli desno, izašli su na trg Svetoga Save, zatim u Savsku ulicu i krenuli su ka Novom Beogradu. Nisu se zaustavljali do bloka 64 i tamo su došli do jedne garaže koja se nalazi preko puta čuvenog restorana Sutjeska, jer mladić je uspeo da vidi natpis na restoranu. Kada su došli do bloka 64, ušli su u jednu garažu, odmah je tamo bio neki mladić koji je otvorio vrata da bi oni ušli. Automobil se parkirao normalno po ulasku u garažu i tu se pojavio jedan čovek koga su svi oslovljavali sa gospodine komandante. I sada njegovo ime niko nije spominjao, ali Zoran, znači otac Novakov, veruje da se to radilo o Dušanu Spasojeviću. Dušan Spasojević je naredio svima da izađu iz automobila, a onda je on ušao i seo pored Novaka. I rekao mu je: momče, vidi, ja imam informaciju da se u tvom stanu nalazi sef tvoga oca u kome se nalazi najmanje 1.000.000 maraka i velika količina zlata. Kaži mi lepo gde se to nalazi i odmah ćemo te pustiti večeras. Znači, imaš moju reč. Novak je onako preneraženo gledao u lice komandanta, odnosno Dušana Spasojevića, i rekao je: gospodine, ja ne znam o čemu vi pričate. I valjda je onda skapirao nestični mladić da njega zapravo nisu uhapsili policajci, nego da su njega nezakonito lišili slobode banditi i da se on nalazi u osinjem gnezdu i da je sada u 10 puta većoj opasnosti nego da je stvarno uhapšen od neke interventne policije ili bilo kog policajca. E sada, šta se dalje dešava? Dušan Spasojević traži selotep traku i lepi usta nestečnom mladiću i kaže mu, to su čuli svi, znači koji su prisutni, to je čuo i Nikola Bajić, i kaže mu: hoću da ti zalepim usta da te ne slušam dok plačeš i naričeš, jer kada ja počnem da bijem, onda se svi deru kao budale. I svi tačno se sete svega, gde su šta ostavili od rođenja pa do sada. I setit ćeš se i ti gde tvoj tata drži sef. I onda je nesrećnog mladića počeo da tuče pištoljem marke Beretta po glavi i da ga udara bokserom po rebrima. A onda je počeo i da ga steže za vrat i rekao mu je da će mu polomiti vrat kao piletu. Tukao ga je on i kolenima u grudi i Novak je tu popustio. Dao je znak da će sarađivati. Dušan Spasojević mu je odlepio selotep traku koja mu je bila stavljena preko usta i nesrećni Novak je rekao: gospodine, moj otac zaista ima sef koji se nalazi ispod komode u dnevnom boravku i ugrađen je u parketu, u podu. I tačno je objasnio koliko metara
od prozora koji gleda na Požarevačku ulicu. I pošto je već tada u tom stanu bila ekipa koja je radila premetačinu, Dušan Spasojević nije tada zvao nikog da bi ih obavestio. Rekao je ekipi koja je bila u garaži da ostane da čuva mladića i da im svi oni odgovaraju za njega i ako mu bude falila dlaka s glave, da će njima faliti glava. Oni su rekli: komandante, nemaš problema, bit će onako kako ti kažeš. Spasojević je izašao iz garaže, seo je u svoj žuti Ferrari, odvezao se do Požarevačke ulice broj 13, ušao je tamo, otišao je do stana porodice Stevanić, ušao je unutra, tamo je bio Mile Luković kum sa ekipom. Ne zna se tačno ko je sve bio u tom sastavu, sem Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića kuma. I sada oni pomeraju onu komodu, seku parket brusilicom, podižu onaj poklopac kada su isekli metar sa metar i oni pronalaze zaista sef, koji nije bio obična kasa, nego je bio elektronski sef koji je zabetoniran u ploču te zgrade. I nije mogao lako niti da se izvadi, niti bilo šta, moralo je da se seče brusilicom. I sada ja ne mogu da shvatim da u zgradi gde žive vojna lica, koji tačno se bune kada neko zakuca ekser, a da to nije prijavio da će da radi, koji se bune ako je neko pozvao električara da promeni fasong od sijalice, koji se bune za najsitnije detalje. Njima sve smeta, oni sve znaju, samo nisu znali da sačuvaju državu kojoj su dali zakletvu. Inače sve znaju. Ali u ovom trenutku njima ništa nije bilo čudno. Nije im bilo čudno da u tom trenutku od 23 časa neko nešto brusilicom radi u stanu, a da nije prijavio. Ja sam to čuo od ljudi koji su radili u odeljenju za ubistva, da kada neko na trećem spratu nekoga udari pesnicom i kada on padne, to se ne čuje samo stan ispod na drugom spratu, nego se čuje i na stanu koji se nalazi na prvom spratu. Znači 2 stana ispod. A kada radi brusilica koja seče sef, to čuje cela zgrada. I sada niko to nije čuo od onih vojnih penzionera, generala u penziji, to niko nije čuo od njihovih žena koje čuju svaki automobil koji dođe da odveze nečiju ćerku negde u provod. I koje znaju sve ko je zbog čega došao ispred njihove zgrade. Ali žuti Ferrari gospodina Duće, kako su ga kasnije zvali neki političari, niko nije primetio. I sada šta se dešava? Otvorili su oni sef i našli su tamo i novac, a i zlato. Doduše, posle toga Spasojević, da li je to smišljeno odradio ili je izmislio neku svoju priču, posle odrađenog posla, kada su otvorili sef, on se vraća u onu istu garažu gde se nalazi Novak sa ekipom koja ga čuva. Tu su bili navodno i oni policajci koji su ga uhapsili, odnosno oteli, ako su bili, tako bar kaže sud i tako kaže štampa. I dolazi komandant, odnosno gospodin Duća, i kaže: momci, našli smo sef, isekli smo sef, sve onako kako je rekao Mali, međutim tipa nije ispravna, nismo našli 1.000.000 maraka, bilo je samo 100.000 maraka i 4,5 kilograma čistog zlata. Sada 4,5 kilograma čistog zlata, koliko god da je cena zlata, to je velika količina u novcu. Nije to mala kombinacija, plus 100.000 maraka za ono vreme. Polovina je data navodno pripadnicima policije koja je uhapsila Novaka, a polovinu je zadržala ekipa Dušana Spasojevića. Sada, da li je Dušan pronađeni plen nekoliko puta umanjio, ostaje misterija. Jer ni Zoran Stevanić nije tačno rekao tog dana kada je pričao ovu priču, meni i striku, koliko je zapravo novca bilo u sefu. On je samo rekao da je on u tom trenutku bio bezbrižno sa porodicom u Herceg Novom, da se spremao da provede tamo 21 dan i nije mogao ni da pretpostavi u kakvom se paklu nalazi njegov
miljenik, Novak. I kada je sada Dušan došao, vraćam se na Dušana Spasojevića, na Novom Beogradu, u blok 64, u onoj zgradi preko puta kafane Sutjeska, on je rekao Nikoli Bajiću da uzme 2 momka iz njegove ekipe, odnosno iz ekipe Dušana Spasojevića, znači ne onih policajaca, i da odveze malog na kej. Mislio je na Savski kej, na Novom Beogradu. I oni su Novaka odvezli kod brodogradilišta na Novom Beogradu. I tamo su ga izveli, stavili su ga na kej i rekli su mu: mali, moraš da brojiš ovce. Kad budeš izbrojio 1000, okreni se i idi pravo kući. On je žmurio i brojao je ovčice, oni su mu skinuli lisice, rekli su mu da se ne plaši, da ga neće ubiti, seli su u automobil, u isti onaj, znači Golf 2 bele boje, i otišli su u nepoznatom pravcu. Mladić je posle izbrojanih 1000 i ko zna koliko brojeva odlučio da krene kući. Otišao je odmah do prve taksi stanice, uzeo je taksi i zamolio je taksistu da ga odveze u policijsku stanicu, što je ovaj i uradio. Odvezao ga je u policijsku stanicu na Novom Beogradu. Tamo su policajci uzeli dečku izjavu da je bio otet, da je bio u nekoj garaži za koju on ne zna da objasni gdje se nalazi, samo se setio da je negdje u blizini restorana Sutjeska. Rekao je da su se raspitivali za sef koji se navodno nalazi u stanu njegovog oca u Požarevačkoj ulici broj 13. Policija je odmah pozvala na fiksni broj njegovog oca u Herceg Novom, rekli su mu šta se desilo i ovaj je odmah ujutru prvim avionom krenuo za Beograd. Tamo ga je čekalo, kako on kaže, 10-ak policijskih automobila. Odmah su ga odvezli u glavni MUP, jer dečka su iz, znači, SUP Novi Beograd prebacili tamo da bi ga generalno obradili. Policajci koji su uzimali izjavu na zapis, sve su onako nešto sumnjičavo gledali mladića. Bili su tu i advokati Zorana Stevanića, imao je ugledne advokate, jer važio je, znači, za bogatog i moćnog čoveka, za čoveka od ugleda. Kada je policija ušla u stan, naravno sa Zoranom koji se vratio iz Herceg Novog, policija je pronašla mnoge tragove koji su kriminalci ostavili prilikom premetačine, između ostalog i tragove papilarnih linija za koje je ustanovljeno da pripadaju NN licima, ali neke su i identifikovane. Između ostalog, znači, potvrdilo se da je u tom stanu na osnovu papilarnih linija bio Mile Luković kum i Dušan Spasojević Duća. Ono što je Zorana razočaralo, on je odmah, kako sam kaže, u MUP-u primetio veliku odbojnost koju su imali određeni inspektori prema samom Zoranu, a i prema njegovom sinu. Čak neki inspektori su rekli: mali, imaš jako bujnu maštu. Ovo nije Čikago, ovo je Beograd. I Beograd spada u najbezbednije gradove na svetu. Sada, da li ti inspektori nisu imali informaciju da se maltene svakog vikenda tada u Beogradu ubijalo maltene kao u Bogoti, kao u Kolumbiji? Ja to sada ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, ali Beograd je tada bio sve samo ne najbezbedniji grad na svetu. Tada je bomba koštala 5 maraka, a ljudski život je koštao pola marke. Toliko je koštao metak. Mislim da se Novak malo i uplašio od svega toga, jer je on bio ubeđen da su ga zaista bili uhapsili pripadnici resora državne bezbednosti i to je stalno pričao svom ocu Zoranu. Naravno, Zoran je kontaktirao neke ljude, između ostalog i strika. Striko, da li postoji mogućnost da je njega uhapsila državna bezbednost zbog neke sumnje, pa je on vođen tamo vamo, pa su možda oni tražili nešto u mom stanu, tipa da nađu neki nedozvoljeni materijal u smislu neke špijunaže ili ko zna čega. Striko je rekao da to nije moguće i da se najverovatnije radi o nekoj dobro organizovanoj kriminalnoj grupi, to jest bandi. I kao što će se kasnije ispostaviti, nije se radilo o nekoj dobro kriminalnoj organizovanoj
grupi, nego se radilo o najmoćnijoj kriminalnoj organizaciji toga perioda na Balkanu. Ova priča malte ne u javnosti je prošla nezapaženo. Niko o Novaku Stevaniću nije pisao u smislu da je bio otet, to nije bila klasična otmica. To je bilo zapravo nezakonito lišavanje slobode ovog mladića i bio je podvrgnut torturi kako bi priznao gde njegova porodica krije sef sa vrednostima i novcem. I on je na kraju, dečko iz straha da ne bi bio likvidiran, to i priznao. I sada šta se dešava? Zoran pokušava na sve moguće načine da napravi sudski epilog kako bi se našao počinilac ovog strašnog krivičnog dela. Međutim, čak i sada, kada se sve ovo dešava, posle toliko godina, ja mislim da Zoran ima dozu straha u sebi. Jer i tada kada je pričao ovu priču striku i meni, nekako je to pričao sa dozom straha i nije spominjao puno neka imena. Samo je rekao da mu je jedan moćni čovek iz službe rekao da je najbolje za dečka da ga skloni iz Beograda i da nastavi studije negde u inostranstvu. Kada je to Zoran preneo svojoj supruzi, ona je rekla da je to možda i zaista najbolje rešenje. Jer je primetila da je Novak postao jako nervozan, da je mnogo uplašen, da ustaje uveče, da izlazi na terasu, da je propušio, da se više ne bavi sportom, a primetila je da je ponekad znao da i popije neku čašicu viskija, što to do tada nije radio. I to je za majku bilo jako uznemiravajuće. Majka je primetila da Novak koristi samoinicijativno neke tablete za smirenje. I odlučili su da dete odvedu kod psihologa, odnosno mladića da odvedu kod psihologa i kod psihijatra. I to su i uradili. Pregledao ga je i psiholog i psihijatar i ustanovili su da je mladić zdrav, da doduše ima veliku dozu nervoze, ali da je to najverovatnije zato što je zaljubljen. Tu je Zoran napravio veliku grešku, jer je on trebao psihijatru da kaže zašto je doveo sina, da kaže šta je mali pretrpeo, da je imao otmicu, a oni to nisu uradili. Zoran je hteo da po svaku cenu njegov sin za kompletnu okolinu ostane normalan, doduše dečko jeste bio normalan, ali je bio malo uplašen. I hteli su da pošalju dete na studije u Londonu. I išli su do engleske ambasade kako bi mu sredili papire. Oni su rekli da će to i uraditi. Poštovali su, znači, veze preko kojih je Zoran došao tamo do njih. Na kraju krajeva on je imao i rođake u Londonu i sve je to bilo dogovoreno, samo je postojao jedan problem. Njihov školski sistem ne priznaje naš pravni fakultet, zato što se na našem pravnom fakultetu izučava kontinentalno pravo, a u Engleskoj se izučava anglosaksonsko pravo. I to je velika razlika. Zoran je rekao, ma nema problema, ima 22 godine, samo neka se domogne engleske i da se skloni odavde. Jer šta se dešava? Najverovatnije, to je moja pretpostavka, ja to sa sigurnošću ne mogu da tvrdim. Jer kada sam slušao ovu priču, ja sam je slušao na jedno uvo da uđe, na drugo da izađe. Jer mi je delovala kao nestvarna priča i da se u tom trenutku spominje Zemunski klan zato što je bio najmoćniji klan kasnije, pa eto, mog sina su maltretirali moćni Zemunci. Ja sam to doživeo kao da je taj mladić imao neke sasvim druge probleme, pa ga sada otac pravda. Ja se ovom prilikom, evo, izvinjavam njegovoj porodici što u prvom trenutku nisam poverovao ni Zoranu, a ni mom prijatelju Striki da se to desilo. I nije tačno da pripadnici službe bezbednosti nisu znali da se desio ovaj događaj. Kako kažu novinari, oni su za ovaj slučaj čuli tek posle 2018. kada je Nikola Bajić predložio da bude svedok saradnik u vezi ovog slučaja. Nije tačno. Službe bezbednosti su znale za ovaj događaj. Na kraju krajeva, i po izjavi specijalnog suda, i po izjavi policije, i po svemu, u ovom slučaju su učestvovali i aktivni policajci.
I šta se sada dalje dešava? Sada sa ove tačke gledišta pretpostavljam da je Dušan Spasojević, odnosno Duća, s obzirom da je važio za velikog i opasnog čoveka, odnosno za velikog psihopatu i opasnog čoveka, najverovatnije pozvao i tipera kako bi ga častio, jer takav red ide, i onda je sigurno izmaltretirao tipera. I počeo je da ga maltretira u smislu gde je milion, gde je ovoliko zlata, gde su brilijanti, gde je ovo čudo, eto, vidiš, mislim, oteli smo malog, sreće što mali neće da nas drukne, svi bi sada zaglavili robiju. Morao sam kerovima da dam 80% plena. Pod kerovima je mislio na pripadnike službe policije. Obično je to žargon u kriminogenom svetu. Policajci kriminalce zovu barabe, a barabe policajce zovu kerovi. Ko uđe sa njima u kolo, na kraju krajeva neka završi onako kako svira glavni muzičar, a harmonikaš u ovoj priči, i to ne obične harmonike, nego muzičar harmonike dugmetare, bio je Dušan Spasojević Duća. I svi su igrali i pevali onako kako Duća kaže. A to se zna. Harmonikaš u svom orkestru, on može da kaže sve šta poželi bilo kom članu orkestra, a pevačicu obavezno nagazi. Da izvinite na izrazu. Sada, ko je bio u ovoj priči pevačica? Pretpostavljam tiper, koji je možda zaista inspektor sada od ugleda u nekom supu. Možda je ko zna na kojoj funkciji. Ja to ne znam, jer znam da su se kasnije pojedini ljudi i ubijali u svojim kancelarijama zato što su sarađivali i sa Dućom, a i sa nekim drugim Dućinim naslednicima. Ali o njima nećemo sada. Oni će možda biti tema nekih drugih priča. Sada, šta bih hteo da kažem dalje za Duću? Ne verujem da je Duća više pokazivao bilo kakvo interesovanje za Novaka Stevanića, u smislu da ga maltretira ili bilo šta da radi. Nepisano pravilo kriminala je, tih velikih krimi bosova, da kada se ispoštuje jedna priča u poslu, iako su bili žrtve njihove kombinacije, više nikada ne udaraju na njih. I verujem da se Zoran ili sam Novak obratio Dušanu Spasojeviću Dući, da bi on Novaka uzeo pod zaštitu. Međutim, s obzirom da je najverovatnije izmaltretirao neke ljude iz ekipe koji su bili tiperi zbog neuspešne kombinacije, oni su počeli da se svete Novaku. Tako što su ga maltene svakog dana presretali u parku pored pravnog fakulteta, pretili su mu kako će da mu pobiju celu porodicu i naravno sestru, kako će mu silovati sestru, kako će njega da odvedu tamo na štajgu, da on oralno zadovoljava tamo neke penzionere i šofere i da na taj način zarade ono što su morali da plate velikom komandantu, jer kako su mu govorili, plaćali su neke kaznene poene kod svog komandanta, što baš i ne verujem. Tako su pretili u tom periodu Novaku, bar je Novak to sve prenosio svom ocu. I Zoran, umesto da je odmah to prijavio policiji, on kaže da više nije smeo da prijavljuje ništa policiji, jer je počeo da sumnja i u sam rad policije i u sve policajce zato što su lično učestvovali u otmici njegovog sina. I svi su se tada trudili i iz policije i iz sudstva, a bogami i iz kriminala, da ubede Novaka Stevanića kako je on poludeo i da priča gluposti. I Novak je sa ovim živeo mesecima. Život mu se pretvorio u pravi pakao. Ostavila ga je i devojka. Zato što je stalno pričao o ovom događaju, kako će mu ubiti sestru, kako će mu ubiti oca, kako njemu nema života u ovoj zemlji. Prestao je da uči, profesori su mu skrenuli pažnju da mora da se posveti učenju ili da jednostavno odpauzira 1 godinu, da ode u neku banju, da se odmori. Novak je bio sve nervozniji i jednog dana, 13. aprila 1998. godine, Novak je pronašao pištolj svoje mame. Izašao je na terasu, zapalio je cigaretu, stavio je isti u usta
i izvršio je samoubistvo. Nije mogao više da živi sa traumama koje je doživeo usled otmice i posle otmice. Svašta se pričalo da su ovi zlotvori ovom momku nešto radili, čak se pričalo da su ga možda i silovali. To su samo znali pripadnici ovog klana koji su ga čuvali u garaži i znao je sam Novak Stevanić i možda njegov otac. Ja razumem oca, on poštuje uspomenu na svog sina i nikada možda ovako nešto ne bi ni rekao javno, ali sa ovim ljudima nikad se ne zna. Oni su spremni na sve, samo da bi došli do traženog plena. I što je interesantno, i o ovom samoubistvu koje je izvršio, znači, stanar generalske zgrade, u tom periodu se nije pisalo. Onako stidljivo se samo to negde provuklo kroz štampu, ništa to nije bilo onako ekskluzivno, niko o tome nije vodio nikakvu priču, čak je i čaršija zaboravila ovog dečka da je uopšte postojao. Kao da je tada prosto štampi bilo naređeno da o ovome ne pišu. Čak i one takozvane opozicione novine nisu pisale o ovom događaju. Svi su se nešto bojali i strahovali su za sebe. Najverovatnije da bi i sam Zoran Stevanić bio upamćen kao neko ko je hteo da svojom pričom opravda postupak svog sina koji je možda odlepio zbog učenja, pa je onda izmišljao neke priče, da mu se desilo svašta nešto i izmišljao je neki famozni zemunski klan kako bi sebi nešto dao na značaju i eto izvršio je samoubistvo, a njegov otac da bi opravdao to samoubistvo, kada se sve desilo, kada je ovaj moćni klan prestao da postoji, eto setio se da priča kako je zemunski klan njegovog sina bio oteo, maltretirao, a njegov stan orobio i opljačkao. Sada, sve bi to tako i bilo da 2018. Nikola Bajić, pripadnik zemunskog klana, koji je već bio osuđen na 35 godina zatvora, nije odlučio da progovori. I sve je ispričao. Ispričao je ovu kompletnu priču koju sam vam ja malo pre govorio. Od A do Š. Čak mnogo i detaljnije. I napravio je sa specijalnim tužilaštvom nagodbu da bude, znači, zaštićeni svedok u ovom postupku i dobio je 4 godine zatvora na onih 35 koje je robija zbog ubistva premijera, jer je umešan u to, znači dobija još 4 godine za ovo krivično delo, odnosno za otmicu i pljačku kuće porodice Stevanić, a za otmicu Novaka Stevanića. I naravno štampa je počela da piše, da bruji o ovom događaju, kako se on zaista desio. Sada su Zoranu počeli da veruju svi, a evo sa sramotom mogu reći i lično za sebe, sada sam mu tek poverovao i ja. Jer mislio sam da ovaj nesrećni čovek eto opravdava samoubistvo svog sina i spominje pokojne pripadnike zemunskog klana i one koji su u zatvoru, da su mu oni bili oteli sina i da malte ne su diplomirali otmice na njegovom sinu. Da li su oni imali neku otmicu pre toga ili ne, to sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali posle Novaka Stevanića imali su na desetine otmica u Srbiji i u okruženju i imali su 30-ak ubistava, bar za ona za koja su osuđeni. Mnogi pripadnici ovog klana su sada pokojni. Pokojni su i Mile Luković kum, a i Dušan Spasojević Duća. Oni su bili veoma bliski sa mnogim političarima. Bili su bliski sa mnogim ljudima iz državne bezbednosti. I posle odluke da Nikola Bajić progovori o ovom slučaju, krenuo je, znači, proces u vezi ovog događaja, koji je, eto, sa zakašnjenjem posle 20 i kusur godina počeo da se odvija. Još uvek nije završen. Zločinci nisu i dalje osuđeni za ovo krivično delo, sem Nikole Bajića koji je nagodbom dobio 4 godine.
I sada se tu spominju, znači, i aktivni policajci u toj priči koji su još uvek u službi. Tu se sada postavlja pitanje da li su oni zaista učestvovali u toj priči ili nisu, jer možda Nikola Bajić želi da im se sveti iz nekog razloga, pa izmišlja da su eto oni učestvovali, ali je jedno sigurno da je Vukojević, odnosno Vuk, bio zaštićeni svedok u slučaju suđenja zemunskom klanu zbog nekih drugih krivičnih dela i da je likvidiran na najmonstruozniji način kod Zmaj Pumpe, znači na autoputu. Ne bih hteo da opisujem način na koji je ubijen, vrlo je monstruozan, i savjetovao bi svim policajcima, pošto znaju kako je završio Vuk Vukojević, da povedu računa kada ulaze ne u orkestar, nego u kolo koje svira neki muzičar tipa Dušana Spasojevića Duće. Jer Dušan Spasojević Duća bio je muzičar čije je kolo odlazilo pravo u pakao ili u zatvor, svejedno. Njegova muzika i njegova pesma bila je samo pesma jahača apokalipse. I ne bi savjetovao ni jednom pripadniku službe da se ogreši o svoju zakletvu koju je dao Republici Srbiji i njenim građanima. Najsvetija stvar u ovoj zemlji je život građana Srbije. I pripadnici službe moraju ga braniti i čuvati, pa ako treba i rizikovati svoj život da sačuvaju život nekog građanina Srbije, a na bilo koji način da pokušaju, ne daj Bože, da ugroze život nekoga, oni ne samo da sramote sebe, nego i celu službu. Novak Stevanić se spominje od strane mnogih novinara kao prva velika kombinacija zemunskog klana. Ja ne bih hteo sad uopšte da ulazim da li je on bio prva kombinacija ili je samo bila jedna u nizu kombinacija koje je posle ovaj klan koji je izašao na sam vrh piramide kriminala, ne samo u Srbiji nego u regionu, i koji je važio za klan koji je bio gospodar života i smrti, ne samo u Beogradu nego u Srbiji, a na kraju krajeva zvanično ovaj klan je ubio i jednog premijera. Tako da, žalosno je zaista što je ovaj mladi čovek, Novak Stevanić, bio žrtva ovog ozloglašenog klana i ovog moćnog čoveka, Dušana Spasojevića Duće, koji je svoju moć imao u zaštiti nekih ljudi iz državne bezbednosti, jer na ovom suđenju je pozive dobio da se pojavi i Milorad Bracanović da bi objasnio kakve je on veze imao sa Dušanom Spasojevićem i otkud toliki broj službenih legitimacija državne bezbednosti kod Dušana Spasojevića i kod pripadnika njegovog klana, otkud informacija koju je zvanično ministar Mihajlović, ministar policije, izjavio da Duća Spasojević ima pod oružjem 300 ljudi sa dugim cevima, otkud informacija jednog premijera koji kaže znam ja dobro kako funkcioniše organizovani kriminal u Srbiji, posebno u Beogradu, ali ja se njih ne plašim zato što država je moćnija od njih, bez obzira što Duća ima 300 ljudi pod oružjem. Ja ne znam zašto tadašnja vlast nije ništa preduzimala protiv Dušana Spasojevića Duće. On ne samo da je bio moćan krajem 90-ih u Srbiji, jer ovaj događaj je iz 97. On je bio posle moćan i kada je došla demokratska vlast, čak i još moćniji, jer je maltene neke svoje pajtose raspustio, a umesto njih uveo pripadnike specijalnih jedinica. Sada, ja prosto ne mogu da verujem da su kod njega dolazili moćni ljudi iz politike, moćni ljudi sa estrade, da su navodno i neke moćne estradne zvezde tražile neke usluge od moćnog Duće i da su plaćale te usluge. Ne znam samo o kojim uslugama je reč i koje su estradne zvezde u pitanju. Neke su bile zbog tih prijateljstava i u vezi, navodno da su tipovale neke moćne mogule
nekih TV kuća, odnosno vlasnika TV kuća, da ova ekipa otme iste. Ja ne verujem u te priče, jer vidim te iste estradne zvezde da sada pevaju na tim televizijama i prosto ne mogu da shvatim da je to istina. Znači, mašta novinara piše svašta. Maltene je beskrupolozna i da bi samo prodali neke svoje tiraže izmišljaju sve i svašta. I ja prosto ne mogu da verujem da je Dušan Spasojević zaista bio toliko moćan kao što pišu novine, ali ono što sada verujem da je on ovom otmicom i ovom pljačkom stana doprineo tome da se ugasi jedan mladi život koji je bio na početku. I ovaj dečko bi bio sigurno ugledni advokat ili možda ugledni sudija. Ovaj dečko bi sada imao porodicu. I na kraju krajeva Dušan Spasojević, bez obzira što su ga mnogi moćni političari zvali Duća i hvalili se poznanstvom sa moćnim Dućom, on nije bio omiljen u svojoj porodici. Njega je otac prokleo pred smrt i rekao je: ne želim da mi taj gad dođe na sahranu. Možete da zamislite, ovamo ste moćan čovek, dolaze vam ljudi iz piramide vlasti, iz samog vrha, dolaze estradne zvezde, pozivaju vas na zabave, igraju sa vama twist na nekim humanitarnim prijemima, neke žene moćnih ambasadora plešu sa moćnim Dućom i kako sa svojim dream timom skupljaju humanitarne priloge za neke stvari. Meni je taj skup više ličio ne na dream team nekih časnih žena koje se bave humanitarnim radom, nego maltene na neki skup veštica i vampira, ali ja ne bih sada da vređam te dame, neću da im ni spominjem imena, ali mnogi tada ljudi iz raznih sfera su se utrkivali kako bi otplesali sa tom gospođom koja je uživala da pleše sa moćnim Dućom. I obično ples sa ovim čovekom se završavao tragično smrću, jer ovaj čovek je generalno došao iz pakla i sada se najverovatnije i nalazi u paklu. Ja ne bi više o Dući. Verujem da je mesto za Novaka Stevanića u samom Božjem naselju, jer ako nije možda zaslužio da se nalazi pored samog Boga, onda je barem zaslužio da se svojim prelepim okicama bar nagleda Božje lepote. I neka ovo dete počiva u miru, a ja se nadam od ovog zemaljskog suda da će na kraju doneti presudu i da će te presude biti rigorozne prema onima koji su doprineli da ovaj dečko izvrši samoubistvo. Dragi prijatelji, ovo bi bilo sve za večerašnju epizodu, a mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senke.